Oni koji su nešto dobili, oni idu na kraj. Može ljudi? 3, 4, sad! I ćao ljudi, dobrodošli u još jedan Ralf PKFR vlog. Ljudi, imamo povod zašto snimam ovaj vlog. Ako imate Instagram i pratite me na TikToku, imali ste priliku da vidite da pravim meetup. A taj meetup se održava danas u 6 sati kod Hale Pinky. Sada je negdje oko pola 5. Idemo da se spremimo, idemo nešto da obavimo još u gradu. Idemo da se spremimo, tu je sa nama i Neki i tu je Nina, kao što možete da vidite. Idemo da se spremimo za meetup i krećemo. Zaista imam veliku tremu, ne znam kako će to proći, prvi mi je meetup. Zapravo ja taj meetup nisam ni želeo da pravim, nego su bukvalno ljudi su mi dosta pisali što vezano za to i želeli su da napravim taj meetup i odlučio sam da napravim na 70.000 followersa. Zaista imam tremu, ne znam koliko će se ljudi pojaviti, ne znam uopšte da li će se neko pojaviti na meetupu, nadam se da hoće. Tako da ljudi, idemo da se spremimo za meetup, nadam se da će sve proći ok, sve ću da vam snimam vam ceo dan. Planiram da delim i majice i narukvice na meetupu, tako da vidjet ćete sve i naravno da treniramo i zabavimo klince i kogod bude tu, tako da planiram da napravim jedan nezaboravan meetup, najjači do sad, jer smo najjača ekipa, tako da ljudi, idem da se spremam i vidimo se kad se spremim. Pozdrav! Pošto sam im obećao da ćemo deliti majice, majice su spremne, mislim da ćemo delit ćemo sigurno 3 majice, ali sam poneo 4 u slučaju da bude dosta velik meetup. Rešio sam tipa ako bude 15-20 ljudi da dodelimo i PK Freerun Crew, naš jedini merch koji imamo vezan za parkour i freerunning u Sremskoj Mitrovici. Tako da ja sam im dao na glasanje da li da im poklonim svoje majice ili da pravimo nove. Oni su izabrali da žele majice koje sam ja nosio, koje su lično moje, tako da bukvalno kao što vidite majice su tu, idemo da ih stavimo u torbu i to bi bilo to. Ok ljudi, majice kao što vidite smo spakovali. Spakovat ćemo i zvučnik jer ćemo verovatno tamo slušati i muziku. Biće mnogo bolje sa muzikom, tako da i treba nam naravno telefon ćemo da ponesemo, to da ne zaboravimo. Selfie stick da možemo da snimamo ceo današnji vlog, obavezno. I to bi bilo to, još samo ja da se spremim. Nemanja, si ti spreman? Da. Nina spremna? Da. Ok ljudi, idem još samo ja da se spremim i zovemo taksi i krećemo do grada. I ljudi, spremili smo se, trenutno se nalazimo u taksiju, pored mene je naravno Neki i Nina. Kao što vidite, idemo na lokaciju gde će biti meetup. Tako da ljudi, sve vam snimam i nadam se da će sve proći u najboljem redu. Vidimo se na meetupu. Inače ljudi, našli smo se i sa Radom. Tako da ljudi, trenutno se nalazimo u centru grada i bukvalno smo spremni za meetup, samo idemo nešto da obavimo. Inače ljudi, trenutno se nalazimo u centru grada, samom centru grada. Krenuli smo prema skroz dobroj pekari, idemo nešto da pojedemo kako bih imao snage za meetup i decu na meetupu, mislim ako se iko pojavi. I to bi bilo to, idemo da nešto pojedemo, toliko nam je taman vremena i ostalo. Šta ti misliš, Rado, će se neko pojaviti tamo na meetupu? Misliš da hoće? Ja mislim da neće niko. Hoće. I ljudi, trenutno smo blizu Hale Pinky, treba mi još jedno 200 metara. Nemate pojma koliko imam tremu, zaista mi kuca srce jer ono kao prvi put pravim tako nešto i ne znam zapravo kako će to sve da prođe. Poželite mi sreću i vi koji niste na meetupu ćete imati priliku da gledate kako je sve to bilo u Sremskoj Mitrovici. A mi idemo do Hale Pinky. Ljudi, približavamo se Hali Pinky. Iskreno vidim decu, vidim dosta dece i zaista ono kao sam u... Ja sam mislio da će doći njih 2, 3, 4, 5, ne znam, približavamo se Hali i ljudi, trenutno sam u šoku, oni svi trče prema meni, ovo nikada nisam video do sad, mislim prvi put pravim ovako nešto. Ekipa! Gde ste? Gde si? 7 minuta, nije strašno. Kao što ljudi vidite, ima nas veoma puno, znači cijela hala je bukvalno preplavili smo cijelu halu. Inače pravimo ljudi vlog za YouTube. Wow, čao lepoti! Wow.
Ja sam ljudi u šoku. Hoćete svi da mašite prema kameri za vlog. Inače snimamo vlog za YouTube. Šta mislite? 30. Idemo sada gore. I verovali ili ne, danas radimo akrobatiku. Ja nisam očekivala da snimanje mora biti. A ruke gore, ko je odmah za slikanje? Ko je, da vidim koliko vas ima odmah za akrobatiku? Znači napravit ću vam haos. Bravo, namestite se da ne smetate, vidite koliko imate mjesta na prste, pogledajte se ovo. Kako bi 4 sata. Bravo, ostanite 4 sata. Kada skačem tipa sa velike visine, iskoristim rol, da se ne bi povredio, da ste skočili tipa ovdje bez dijagonali preko 10 grama. Okej. Bravo, evo je to. Da li je uradila? Bravo. Malo bolje. Bravo. Evo ga, bravo. Bravo, ovo je bilo... Dobro, sljedeći broj je 16. Ko je? Devojčica. 16. Izvoli. Sljedeći. 6. Izvoli. Sljedeći broj, čekaj ovako malo da izmešamo. 20. Bravo bre. Ljudi, ovo vam je kao 17. Bravo, izvoli. Da li ste spremni za majice? Ko je?
Broj. Devojčica u pitanju, crveni je. 3. Bravo, izvoli majicu. 16. Ja sam 17. Joj, 17. Ljudi, posljednje majice. Broj 15, ko je broj 15? Zbog toga čestitam ti na majici. I to bi bilo to, ljudi. Jedno čekam. Ljudi. Mogu kačket. Bacam kačket, razvojite se. Ajde. Ljudi, bacamo kačket. Zaista bih volio da sam imao poklona za sve, ali bolje ovako da ostanu željni nečega, tako da bacimo kačket iza leđa i da vidimo ko će osvojiti kačket. Može, ljudi? Uh. 3, 4, sad! Bravo! Ok, ljudi, idemo najveći vrisak za kraj klipa. Ljudi, da li vam je bilo lepo na meetupu? Da! Jeste spremni za vrisak kraja? Da! 3, 2, 1... Ljudi, hvala što ste bili na meetupu. I ljudi, kući smo. Zaista... Ne znam šta da kažem što se tiče meetupa. Da li mi verujete da sam mislio da neće niko doći? Mislim, ne da neće niko doći, nego da će se pojaviti malo ljudi. I zaista kada sam došao kod hale, bio sam oduševljen jer zapravo dobio sam podršku kakvu nikada nisam ni maštao, ni očekivao da ću dobiti. Tako da hvala svima što su bili na meetupu, zaista mi je bilo prelepo sa vama. Bilo vas je jako, jako puno. Ljudi, zaista vam hvala, najbolji meetup i zaista, iskreno da vam kažem, imao sam tremu kako će sve to proći, koliko će ljudi doći i tako dalje, ali ne možete da verujete koliko sam zapravo srećan jer je prošlo sve u najboljem redu i napravili smo, po meni, ja mislim, najjači meetup koji je ikada napravljen. I ljudi, to bi bilo to. Zaista vam hvala što ste bili na meetupu, zaista neverovatan doživljaj. I hvala vam još jednom što ste bili, meni je bilo savršeno i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se video sviđa, uskoro ćemo na 100.000 da napravimo možda neki novi meetup sa nekim novim događajima. Tako da ljudi, hvala što ste gledali klip, nadam se da ste uživali u njemu. Lajkujte video, komentarišite video, pretplatite se na kanal, a do sljedećeg klipa, stay strong guys, vidimo se.